Obraćam vam se u ime Gradskog štaba za vanredne situacije i kao lekar. Virus korone se veoma brzo širi. Moramo da budemo pametni i da se striktno pridržavamo mera zaštite. Ugroženo je zdravlje svih nas, posebno ljudi čije je zdravlje već narušeno nekom bolešću i starijih građana. Apelujem na vašu savest, odgovornost, solidarnost i kolektivnu svest. Nosite maske u zatvorenom prostoru, ali i na otvorenom. Držite distancu, perite ruke. Proslave rođendana, žurki, odložite za neka sigurnija vremena, jer su to događaji gde se virus jako brzo širi. Od ponašanja svakog pojedinca zavisi kako ćemo proći kroz ovu krizu.